bude igra i nametne se kao stalni obrazac ponašanja ljudi i zato možemo da kažemo da je patološko kockanje. Mi upravo danas i o ovoj temi pričamo sa našom gošćom, ona je psihološkinja Ivana Nikolić iz Centra za odvikavanje od patološkog kockanja Herztajn. Ivana, dobro jutro. Dobro jutro. Kako ste? Evo dobro, hvala na pitanju, kako ste vi? E, dobro, evo, nama se pridružila ovoga jutra vaša koleginica Tijana. I ona će da se uključuje u naš razgovor, tako da ćemo sve ono što nas negde zanima kada pričamo o patološkom kockanju uopšte, zato što je to zaista jedan veliki problem i danas, sutra, evo i Tijana sutra planira decu, je tako, pa da zna otprilike kako to sve funkcioniše i kako da mi prepoznamo kockanje kod dece i uopšte kod ljudi ako imaju neki problem da ih pomognemo. Ajde, možda da kažemo, pošto ćemo danas pričati o patološkom kockanju, kad se prelazi ta granica? Kad znamo da je neko kockanje patološko, kad možemo da pretpostavimo da osoba ima problem ili da mi sami imamo problem? Dobro, negde glavna karakteristika u stvari koja odvaja, kako ste u samom uvodu i naveli, neku igru od zavisnosti, odnosno osnovno merilo, se smatra gubitak kontrole. Dakle, osjećaj gubitka kontrole i to je negde i subjektivan osjećaj više nego što je to nešto, kako ste me pitali, što može golim okom da se primeti. Ali svakako da porodica može primetiti u smislu, evo konkretno, mi smo snimali baš aktuelno video snimke za Herztajn YouTube kanal i negde smo pričali o tim pitanjima koja nam najčešće postavljaju. Porodica, recimo, često greši vraćajući dugove. Odnosno, čim se pojavi prvi dug, negde trebalo bi reagovati. Da, dešava se da porodica to negde možda i zataška. Ajde, nećemo sad nikom govoriti, to će njega proći, ajde, sad ćemo mu pomoći, pa ćemo onda da delujemo, da se obratimo za pomoć. I tu je negde možda i greška. Ja se ne razumijem toliko u to, ali čisto možda kao osoba. Nema veze, vi slobodno sve pitajte, pa ću se ja potruditi što bolje. Da, ima i tog zataškavanja, ali više bih ja rekla da ima zaista dobre namere. Najbolje namere, jer roditelji greše iz najbolje namere misleći da oni treba da pomognu svom detetu. Dobro, što treba da se uradi, evo, na primjer, kada negde shvatimo da naše dete ima problem sa patološkim kockanjem, šta u tom momentu možemo da uradimo? Znači, zavisi od uzrasta, tako, koliko osoba ima godina. Da, ali u suštini uvek najbolje rešenje je obratiti se stručnjacima, jeste. Zato što da li sad kod nas, da li mi imamo zaista dobru praksu, dobro iskustvo i malo smo drugačiji po nekim principima u odnosu na druge centre za odvikavanje, ali o tome sad ne bih mnogo da to u suštini znaju naši klijenti, to bih možda prepustila Dejanu da on ove priče. Evo, Ivana, sad si pomenula uzrast, da li se kockanje i zavisnost od kockanja više vezuje za mlađe ili za starije osobe? Zavisnost konkretno ne bira. Dakle, ne bira uzrast. Međutim, ono što je pravilo da nama najčešće dolaze između, recimo, 18 godina, pa do 35 i nadalje imamo i starijih klijenata, ali je pravilo da je svesnost, znači to je sad onako malo paradoks i može izgledati da su zavisniji, odnosno da je više prisutna zavisnost kod starijih klijenata po tom nekom testu Svetske zdravstvene organizacije koji mi primenjujemo, znači na prvim konsultacijama. Međutim, treba napomenuti da je stepen svesnosti povezan u stvari sa godinama. Dakle, ne zavisnost sa konkretno godinama, nego stepen svesnosti je viši, naravno, kod starijih klijenata koji su prošli sve te neke kriterijume i baš u tom videu koji se i nalazi na YouTube kanalu sam objašnjavala kako mi u stvari razlikujemo te stepene zavisnosti. Pa sam to objašnjavala preko kriterijuma, odnosno vodeći se nekim, kako inače, koje zablude vladaju među ljudima. Ljudi često, zaista često misle da je uložen novac merilo stepena zavisnosti, a to uopšte nije pravilo.
koliko je, u stvari to sve počinje negde od adrenalina, evo, ti si se nekad kladila, Tijana, mislim da smo se nekad igrali smo kart, bingo, da, i to je taj neki adrenalin, da li ću ja sad dobiti to, jao, ako dobijem, taj adrenalin kaže da ne može da se zameni i sa jednom drugim osjećanjem, i negde se ta zavisnost od kocke poredi i sa, ajde kažemo, zavisnošću od droge. Upravo to, s tim što zaista iz nekog iskustva i priča ispovesti klijenata koji su možda imali susreta sa nekim supstancama drugim, da jednostavno ovo prevazilazi. Uh-huh. Dakle, ta zavisnost od kockanja kažu da je, izveštavaju zapravo, da je mnogo, mnogo teža i ozbiljnija. Znate zašto? Zato što je to isključivo psihološka zavisnost. To je zavisnost od tog osjećaja kad se nešto dobije. To je zavisnost od adrenalina. Možemo to da... To funkcioniše sve iz mozga, ajde. Može, može, lepo ste to negdje objasnili. Zapravo tu se ne radi o novcu. Znači, kada je prisutna zavisnost, često će momci reći, ali ja sam da bih vratio dugove, ali... Oni to je izgovor. To je zapravo njihovo obmanjivanje samog sebe. Dakle, oni zaista oni manipulišu tako sami sebe i veruju zaista da oni to rade zbog novca. Ali zapravo to je možda zbog novca u nekom početku i zbog zabave ili sa društvom. I obično momci, oni da su svesni zapravo i kad bi znali kako će to da izgleda godinama kasnije, vjerojatno niko ne bi čak ni iz zabave odigrao ni tiket. Ali to je, ne postoji prosto pravilo, to isto bih voljela da kažem. Prosto postoje osobe koje su predisponirane. I koje imaju jaču predispoziciju. Šta to znači? Šta to možda vam objasnite? Šta znači osobe koje imaju predispoziciju da postanu patološki kockari? Mogu. U suštini se radi o sklopu ličnosti. O nekim karakteristikama koje su... Evo, navešću samo neke kojih se sad... Prvo setim. Da znamo da imamo možda predispoziciju. Recimo, skoro svi novci sa kojima smo se susretali u programu izveštavaju da su impulsivni, da imaju, kako se to otprilike slučajno naziva, nizak prag tolerancije na frustraciju. Dakle, želim... U prevodu sad objasni malo lakše. Želim sve sad i odmah. To je razmaženost, možemo tako kažem. Ne bih ja to... Ne bih nazvala kao razmaženost, dobro, nego više ta neka nestrpljivost. Verovanje da oni ne mogu izdržati sad taj osjećaj neprijatnosti, čekanja na nešto, ili opet prosto i u nekom drugom obliku neprijatnost, recimo da kažem možda istinu, da priznam neku grešku, jer će onda da se desi svađa, to će biti jako neprijatno, ja to ne mogu i najradije ću da izbegnem to. E tu, kod te niske tolerancije na frustraciju se uvek daje primat tom trenutnom osjećaju. Želim da izbegnem trenutnu neprijatnost, ali se onda zanemaruje taj neki viši cilj i na duže staze prave. I onda se tu negde, između ostalog i kroz program, jača tolerancija na frustraciju. Znači da ja istrpim, da prosto naš svakodnevni život je pun nekakvih frustracija. Dakle, jednostavno je nerealno da nam uvek budu zadovoljene želje i da nam je uvek sve lagodno. No, da nam je uvek lepo. Da. Mislim, daću primjer, prosto nekad je potrebno i da dođemo u konflikt sa nekim bliskim ljudima i da priznamo grešku, ali nam je onda negde viši cilj ta relacija, jačanje poverenja, jer mi kad priznamo svoju grešku, mi zapravo jačamo poverenje. Dobro, vi ste doneli jednu knjigu. Jes, ja da. Ja sam da pitaš. Pa samo sam htjela da pitam, stalno pominjate momce, ali to znači da žene nema ili da ih je vrlo malo? Da, da. Da li i žene i muškarci podjednako to? Da. Mi smo imali i devojke žene u programu, međutim, statistika kaže da je poprilično veliki broj žena zavisnih. Ali ono što je karakteristično, ja pominjem momci zato što se momci lakše odluče na lečenje. Dakle, zbog prosto našeg nekog podneblja, žene je više sramota. Sramota da priznaju, da izađu, da istupe. I onda žene to mnogo više... To nije javno.
mislim, neće oni sad javno da pričaju o tome, nego će doći da potraže pomoć. Naravno, nećete vi to sad obavestiti javnost o tome koje se došlo. Razumem, postoji poverenje, ali više sam mislila da zbog prosto podneblja je njima mnogo teže da same sebi priznaju da postoji zavisnost, jer je nekako i dalje to prisutno kod nas, na našem podneblju, da je kao, nemojte me shvatiti sad, ne mislim da je u redu, ali je kao manje bezbolno kada je muškarac, recimo, zavistan od alkohola, od kocke, nego kada je neka žena. Dobro, pošto nemamo mnogo vremena, ajde da spomenemo knjigu koju ste doneli. Ja želim sa ponosom danas da predstavimo knjigu. Zaista sam jako ponosna i to prenosim u ime celog tima. Fajno. Možemo sad da pokažemo? Može. Dakle, autor Boban Adamović i knjiga Kockar ili čovjek. Dakle, momak koji je mlad čovjek, dakle, koji je javno istupio. Možete se vidjeti, ako budete ukazali da se vidi knjiga. Može. Pričate, dobro. Dakle, zašto sam rekla s ponosom? Zato što je ovo naš klijent koji je javno istupio i javno priznao da je, dakle, imao problem sa kockanjem. I ja se, evo, sad ću reći anegdotu, on kada je bio u programu, on je pominjao da bi on volao da napiše knjigu, ali nismo mi to negde, jer oni imaju želje i budu onako euforični u početku kada program krene da radi i kada oni dobiju taj osjećaj da prosto da ponovo vladaju sami sobom, a ne da negde kocka i vlada njima. Nismo kao ga podržavali, ali ja iskreno kažem, nismo verovali da će on to baš tako realizovati tako brzo. I kada smo čuli, ja sam jako želela da pročitam knjigu i zaista knjiga se čita u jednom dahu. I mi ovde, eto, smo počastovani bili da se naši komentari negde nas s tima nalaze ovde nazad, na koricu. Dobro, mogu gledalci da nabave tu knjigu i gde? U prodaj knjiga? Ja mislim da knjiga već jeste puštena u prodaju. Nisam sad to stigla baš da proverim, ali mislim da da, čim smo mi dobili ove primerke. I zaista ne sad što je to ovo je negde zaista naš ponos što je on negde uspeo uz pomoć nas i on to negde i pominje, ali zaista želim da pohvalim knjigu, zato što je knjiga se čita u jednom dahu. I knjiga je jako dobra za ljude koji malo znaju. Dakle, ja vam toplo preporučujem, zato što jako lepo objašnjava u stvari, nema nikakvu učinu. Kako se postaje patološki kockar. I koje su to razlike i koje su zablude. Znači, jako je korisno korisno je i za ljude koji moguć potencijalno imaju problem, da se negde prepoznaju, da vide šta se kod njih i kako možda dešava, da nisu to ni osvestili, ali i za ljude koji baš okay. Hvala vam puno što ste bili naša gošća. Evo, samo još jednom, dogovarali smo se da ćemo i to da pomenemo. Vi inače radite kao pevačice, ali tako? Da, jeste. Gde možemo samo da vas vidimo u narednom periodu? U narednom periodu? Gde? Zato što zbog ove aktualne... Dobro, ali narednom situacije. Periodu. Ali sad prosto imamo dosta pogođenih sa bendom veselja, svadbi, ali to sve pod i klubova, naravno. Dobro, pričat ćemo onda kad bude nešto aktualno, važi. Dobro, hvala. Hvala puno što ste bili naš gost ovoga jutra. Mi nastavljamo dalje.